Prica kad mi Vesna meri, ona ima slično ovako kao poligraf. Ja mislim da ona ne meri mi pritisak, nego je kupio ovu mašinu. Da li je tačno da vas je jednom prilikom čekao snajperista na Svetom Stefanu koji ima nalog da vas ubije? Test počinje, molim vas da budete mirni. Da li je vaše ime Milomir Marić? Nažalost jeste. Volio bih da budem neko drugi, jer kao Milomir Marić sam dosadio i Bogu i narodu. Da li smatrate da ste najpametnija osoba u Srbiji? Ne smatram. U Srbiji od pameti može da te boli samo glava. Da li smatrate da vaš uspeh ne bi bio na tom nivou da nema Vesne koja vas motiviše za sve? Tačno je. Ja bih bio beznadežan slučaj, socijalni slučaj, da me Vesna nije negde pokupila. A da li je tačno da radite za strane obaveštajne službe? Ne radim, ali mi niko ne veruje. Da li je tačno da ne živite u istom stanu sa Vestom? Pa nije tačno. Da li ste nekada u karijeri primili novac da objavite neki tekst? Jesam. Isključivo za novac pišem. Mada ponekad i džabe, ali trebalo je da bude malo više novca, a malo manje džabe. Da li je tačno da vas je jednom prilikom čekao snajperista na Svetom Stefanu koji ima nalog da vas ubije? Jeste i mnogi koji su me pratili na Svetom Stefanu, postali su moji prijatelji, a bio je veliki strah jer je prethodno neki mladić ubijen snajperom na istoj plaži kad je izlazio iz mora. Da li tačno ste bili u emotivnoj vezi sa Vesnom Dedić? Nije tačno, mada je i ona bila optužena jer je sumnja pala na neku Vesnu. Pitanje je bila Vesna Radosina. Da li je tačno da ste uradili intervju s ljudima koji su danas jako moćni, a koji su tražili da ih objavite posle njihove smrti? Pa nije tačno. Da li je tačno da vas je Aleksandar Tijanić jurio bejsbol palicom da vas prebije? Tačno je. Došao bejsbol palicom u redakciju intervjua gde sam bio glavni urednik. Mi smo imali velike obračune, ali na sudu je pretio da će me ubiti. Da li posećujete buvljak? Meni je to duševna hrana. Znam buvljake i u Parizu, i u Londonu, i u Lisabonu, i u Rimu. Pošto skupljam sve starudije ovog sveta. Da li je tačno da niste venčani za Vesnu? Tačno je, mada nam niko u to ne veruje. Plašio sam se da se ne razvedemo. Ovako nema mogućnosti da se razvedemo, pošto nismo venčani. Da li ste nekada zbog tekstova koje ste pisali bili hapšeni? Jesam, zbog izdaje državnih tajni. Da li smatrate da ste neuništivi? Ne smatram. A da li je tačno da vam je jedno vreme bio zabranjen ulazak u zgradu politike? Tačno je da mi je bio zabranjen ulazak u zgradu politike, jer sam posvađao Ljubišu Samardžića Smokija i Batu Živojinovića. Da li je tačno da ste 10 minuta nakon što ste primljeni na VMA dobili 3 uzastopne infarkta, zbog čega su vam ugrađena čak 3 stenta? Tačno je. Mislili su da je to nešto dijafragma, želudac. I Vesna je molila da me zadrže u bolnici za svaki slučaj. I to mi je spaslo život. I da li ste me lagali bilo šta na današnjem poligrafskom testu? Voleo bih da sam uspeo da slažem. Jer to je vrhunac moje kreacije. Test se završava, molim vas da ostanete mirni. Neki su u smrt pobegli od mene. Da, gospodine Mariću, imamo rezultate vašeg testiranja. Niste prošli test, imamo problem na par pitanja. Prvo pitanje, da li je tačno da radite za strane obaveštajne službe? Nije tačno. A da je tačno, vi biste rekli. Verovatno da.
Ja bi se hvalio. Da. Poznajem sve šefove tajne službi. Kad ih smene, oni se meni poveravaju. Da li je tačno da ne živite u istom stanu sa Vesnom? Živim s njom, ali imam i svoj stan. Da, ali... Adresa mi je druga. Da li je tačno da ste uradili intervju s ljudima koji su danas jako moćni, a koji su tražili da ih objavite posle njihove smrti? Mnoge stvari sam dobijao posle 20-30 godina. Neke ljude sam jurio po čitavom svetu. Neki su mi izmakli, neki su u smrt pobegli od mene. Da li smatrate da ste neuništivi? Ja smatram da sam uništen. Ipak mislim da smatrate da ste neuništivi. Ja toliko ne tepam sebi. Dobro. Hvala vam puno na gostovanju, gospodine Marić. Hvala i vam.